otkloni opasnost, međutim dobar pritisak prave sada građani. De Bruyne ima priliku da pošalje loptu 1-0. Na početku 8. minuta ovim fenomenalnim pritiskom građani stižu do početnog vodstva. Videli ste sami kako je tekla akcija. Zbunjen je Ogbona, nezadovoljan reakcijom svojih saigrača. Ipak preko Sanea nastavljaju sa atacima nebesko-plavi. Pas u prazan prostor, nova šansa, međutim ovoga puta Hart siguran. Aguero je uspeo nekako da uputi udarac, iako nije imao najbolju poziciju za to. Lep pas u prazan prostor. Brzu promociju i povratak u najelitnije društvo. A vredno su radili tokom prelaznog roka, samo da ispratimo ovu šansu za Jesusa, divan potez i dalje Jesus! Mogao je možda i sam da završi ovaj napad dosta puta tokom svoje karijere u dresu Palmeirasa, izvodio je prave egzibicije na malom prostoru, pa se dešavalo i da Rabonom pokuša iz ovakve situacije da matira protivničke golmane. Nije imao nameru da bude sebičan, tražio je loptu Ture. Bio je jako blizu internacionalac u blizini Turea. Možda će biti kratka kombinacija. Upravo tako, divan pokušaj, međutim Danilo na kraju nije uspeo u padu da uputi udarac. Rođen u Švajcarskoj, u Sionu, međutim poreklom iz Portugala. Upravo je u fudbalskom klubu Sioni načinio prve fudbalske korake. Sada na vreme istrčava Ederson i zaista briljantna intervencija. Na kraju je uspeo da odigra za Sanea. Rezultata nema ni pomaka u igri West Hema. Kao da su malo stali igrači City, ali evo novog ataka i udarca iz jako teške pozicije. Nije se libio da raspali po lopti Danilo, ali teško da će baš iz ovakve situacije nadmudriti Harta. Videli smo iz... Evo i zvaničnih potvrda. Igrali su zajedno u Marseju. Nakon Marseja Andre je pojačao Swansea, potom i West Ham. S druge strane, Jordan je igrao za Marsej, Sochaux, Lorient, Aston Villa i član Swansea od januara 2017. Evo, konačno, prilike za čekićare. Fernandes je oprobao svoj udarac sa gotovo identične pozicije kao i Danilo za City krajem prvog poluvremena. Međutim, istakao se intervencijom 23-godišnji Brazilac koji će premijer lige na svom kontu ima 51 gol i veliki broj asistencija, tačnije 101, a upravo sada beleži novu asistenciju Silva. Na isteku 56. minuta David Silva radi ono što najbolje ume. Asistira svojim saigračima, ovoga puta pronašao je Aguera, kome baš poput... Futbaler koji je ponikao u Livingstonu, nastupao i za Sterling Albion. Potom u leto 2008. za samo 300.000 evra pojačao Leeds. Evo šanse, kakav udarac i kakva odbrana Joa Harta. Tukao je Silva, međutim, da li sada protestuje jer arbitri nisu dosudili korner. Da vidimo da li je Hart zaista zaustavio ovaj pokušaj Davida Silve. Čini se da... Fernandinho. Dobar pokušaj, Sterling u zoni šuta, da vidimo da li će se priznati ovaj gol ili je pak bio offside. Ne, 3-0. 3-0 za Manchester City, ništa od offside-a, nije se oglasio glavni arbitar ovog susreta. Aplauzom to pozdravlja publika u Reykjaviku. Pitanje pobednika ovog trenutka je i definitivno rešeno. Evo sada šanse za centar šut, lopta na drugu stativu, Sterling, ali brani Hart. Nova intervencija Joa Harta, koji će, kako stvari stoje, imati apsolutno poverenje Slavena Bilića. Sve češće se pominje da bi Adrian mogao da promeni sredinu. Divan cena, bez obzira što je primio tri gola,
sva tri je primio iz neposredne blizine I za sva tri može da krivi posljednju liniju svog tima. Ali evo sada šanse za Čičarita I dalje Čičarito uspio je da ostane na nogama, ima priliku da šutira Čičarito. Nije bio sebičan, odigrao je na stranu za Snodgrasa, kome definitivno, kažem Arnautović u prvih 45 minuta, odnosno Arnautović koji je ostao na terenu do 62. kada je doživio najteži udarac zbog čega je morao napustiti terena. Ovo je bila prva šansa za Čičarita od kako je dobio šansu u drugom poluvremenu.